Tak, šta je to? Ajde, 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 ben, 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 ben. To, hoću bre da gori bre. Oba! Oj! Diamanti band sa nama i ovog jutra. Nastavljamo naš jutarnji program. E sad, da predstavim goste u studiju. Ivica Dačić, slavljenik. Ivice, dobro jutro. Pa evo, ja sam tradicionalno za 1. januar me svi zovu da gostujem. Po televizijama. Da, pošto je mi je rođendan, tako dobro. Da. Dobro. A, čestitam rođendan, da, rekla da, si. Srećno. A moj je 13. 13. januara, sve Jarčevi. A ja 22. decembar, prvi dan Jarčevi. Sve Jarčevi. Svi Jarčevi. Jedan rak. I Škorpija s mesecom u Jarcu. Ja imam mesec u Jarcu. Ja sam Škorpija upoznat. Stvarno? Opa, pa vi ste se tu negde. Pa da, zato ja vas Jarčeve osjećam. Ja Jarčeve potpuno ste razumem, zato što mi mesec u Jarcu, pa onda vas emotivno jako dobro kapiram. Nemamo mi emocije. A, to se samo čini. To se samo čini. Jarac kad zavoli, on voli do kraja života. Prikrivene iz iskustva ček, sad mama mora da proučavamo. Jarac je... Proučavamo ko su sve Jarčevi. Pa Milomir Marić, Jarac, šta hoćeš? Trenutno je veliko interesovanje za koga će da se udaš ponovno. Ja, stvarno? Pa da, da. Otvoren konkurs. Ko ti pita to? Pa ne mogu sada da kažem za koga će da se udam? Za ono ko bude bio najozbiljniji kandidat. A sad pričam ozbiljno. Ali imaš neku konkursnu komisiju ili kako je? Razmišljam ko će da bude u širi. Hoćeš ti da budeš u širi? Neću ja da bude. Evo, Jovana će da bude. Jovana je u obavezi. Ja sam već član. Jovana je već član. Ona može da predvidi ko ti je najbolji. Jest. Tačno. Jovana meni odmah kaže, vidi, ovo može, ovo ne može. Jovana meni odmah kaže, vidi, ovo može, ovo ne može. Jovana sam ja upoznao kod tebe u emisiji. Da. I predvidela mi je neke stvari, tako da... Jeste, Jovana pogađa sve tačno. Samo neke u ljubavi sve i neke dece što više i ja sam za to. Vidi, neka idemo napred samo, vidite, fali nam dece. Vidi, ti si iz Rela si za još jedno dva komada, najmanje. Dobro, ja sam rekao da bih volio da imam troje, ti to znaš. Pa, vidi, ti si iz Rela si za još jedno dva komada, najmanje. Dobro, ja sam... Dva komada, najmanje. Dobro, ja sam rekao da bih volio da imam troje, ti to znaš. Pa, vidi, kako koristi to što zna... Moja mama imala troje, imaću ja troje, šta sad, ovako. Rezultat tu je, nemaš rezultata. I'm sorry, but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing. Da li ste svesni kom si se ti riziku ispoljila? Ovo je nepismeno govedo! What the fuck? Samo ono
što me ne ubija, samo jačom pravi me. Ovo je nepismeno govedo! What the fuck? Zajedno smo doneli taj dogovor. Ovo je nepismeno govedo! Apsolutno nemam ništa od toga da plačem, da glumim ovde neku žrtvu i da hvatam na patetiku. Uvek sam više volela da me ljudi žale nego da me osuđuju, kao što možete da vidite. Smatram da si ti novinarka, da nisi ginekolog. Ja sam se sa ginekologom konstatovala, nikakvom se riziku nisam... Ovo je nepismeno govedo! Super što smo mi prijatelji. Super što smo mi prijatelji. Super što smo mi prijatelji. Sedat ćemo mi dalje na nekoj slavi. Ali Jovana, činjenica da si tu gde jesi, da evo i mi smo ovde gde jesmo i tako dalje, govori da se menja naše društvo. Znaš šta je ovde problem? Što mi sad živimo u vremenu gde realno ti možeš da izađeš, evo, ti i ja možemo da izađemo na ručak, evo sad svi pišu da se razvodim, izađemo ti i ja na ručak, napravi se, fabrikuje se afera Jovana Jeremić i Zlatko Lutovac u seks skandalu. I ti ni ja nemamo veze o tome, dakle, fabrikuje se afera Jovana Jeremić i Zlatko Lutovac u seks skandalu. I ti ni ja nemamo veze o tome, dakle... Ovo je nepismeno govedo! To je danas politika. Dakle, pravila sam plastičan primer. Znači, dovoljno je samo da ima, da postoji neka fotografija da je neko viđen i da se od toga napravi haos. Mi moramo da se borimo protiv takvog društva. Mi moramo da se borimo protiv takvog društva. Apsolutno, zato što oni ljudi koji misle da će neko sa strane doći... Šta je planirano? Šta su zapravo planirali time što su poslali inspekciju u Narodnoj radi? Planirali su da na neki način diskredituju predsjednikovog sina, da govore o tome kako je to vinarija njegova, kao što su govorili da su restorani njegovi, da je pola Vojvodine njegovo. I pokušat će sve da urade da diskredituju predsjednika. I kako će to da urade? Najbolje je to uraditi sa članovima njegove porodice. I to je cilj i ništa više. I na kraju sve to rade zbog Srbije. Zato što im smeta jaka Srbija. Oni neće jaku Srbiju. Ovi koji im pomažu sa strane neće jaku Srbiju. Hoće slabu Srbiju da dovedu marionete na vlast i da onda odlučuju šta će ovde da radi i onda nećemo moći da pomažemo narodu ni u Republici Hrvatskoj, ni u Bosni i Hercegovini. Ali to je nemoguće. To je isto kao da rukom uhvatite svetlost. To se neće desiti. To narod neće dozvoliti. Ali to je nemoguće. To je isto kao da rukom uhvatite svetlost. To se neće desiti. To narod neće dozvoliti. Vi vidite koliko su... kakve su to... deluzije. Znate li šta kažu ljudi? Kad slušaju priču u Novom vikendu jutru na Pinku, Jovan Kibrons kaže kako je država smela da dozvoli da ona bude u poslednji dan života da provodi u ovoj vili koja prokišnjava. Pa čekaj, da li je moguće da niko ženu koja je bila prva dama Jugoslavije nije mogao lepo da je sredi da normalno živi? Pa to je naša sramota. To je naša sramota toga vremena tih ljudi koji su tada bili na vlasti. O čemu mi dalje da pričamo? Žena koja se umotavala, Rasim Ljajić priča u ćebad, sve što je imala stavljala na sebe jer je bilo hladno. Osnovne elementarne uslove za život nije imala. Mislim, sram treba da nas bude. Ali ajde pređemo na ovo što je važno. Možda treba da nas bude i sram što je živjela u vili. Zašto? Pa izvinite, molim vas, po čemu je ona... Zašto da živi u vili? Zašto ne da živi u nekom stanu od 60 kvadrata? E, vidi, ne volim kad se poništava nešto što je potpuno realno. Pa dobro, a gdje će da živi Aleksandar Vučić koji uradio neuporedivo više za ovu državu od Tita? Pa evo, ja sad tebe pitam, gdje će da živi kad ne bude više bio predsjednik? Neće da živi u Vili na Dedinju, će živjeti u stanu na Novom Beogradu ili ne znam gdje. Neće da živi u Vili na Dedinju, će živjeti u stanu na Novom Beogradu ili ne znam gdje. Pa dobro. A šta to znači moraš po defaultu da živiš u Vili u Dedinju? Ona je tu bila smeštena. To samo moraju ovi sa Cetinja. Kao i nam dođu da vladaju Beogradom, njima su prepisane te vilu napravljene. Nećete moći da uništavate žene koje su obeležile istoriju ovde u Bogu. Ne uništavam, nego prosto kažem zašto je vila na Dedinju. Pazite, nije stan. Zato što ona tu bila smeštena i nije želela da izađe odatle. Rasim Ljajić upravo o tome pričao. Oni su njoj nudili da idu u stan, ali žena nije htela da ide, nije se osjećala sigurno. Zato što je svašta preživjela i od službi i tako dalje.
Ko zna šta je bilo u njenoj glavi, šta je ona sve znala, čim nije htjela da daje intervjue. Malo se postavi u njene cipile pa je komentariši. Pritisak se nastavlja. Sad je ovdje samo problem neadekvatnog odgovora na taj pritisak. Od strane Vučića? Pa jeste. On čeka sad skupštinu stranke pa da raščišava. Ne raščišava se to na skupštini ili na kongresu. To se raščisti ranije pa se onda ide prvajući na kongres. Da. I na izbore. Ne smije ostavljati to posle izbora da raščišava. Kao da će mu nešto to zasmetati ili pokvariti. Pa nek ode sutra Zorana Mihajlović, nek ode Nebojša Stefanović, neka ode ovaj Zlatibor Lončar, neka odu kod Đilasa, pa kao da će vraća Đilasa. Ako sad Đilas ima 4-5%, imat će bar 2% manje. Pa dobro, nikad se ne zna šta će oni da urade. Ako odluči da odu, možda osnovi svoju stranku. Ma da, pa na to će stranka biti sluge i napretka. Kako bi to stranka bila, a? Ludilo, a? Mladost i budućnost. Dokle su stigli ti ja sa ovom pričom? Zorana će reklamirati da se kupuje donji veš u Njujorku državnim parama. A ti tako zamišljaš, pazi koliko si ti perfidan, bezobrazan. Ovaj doktor Smrt će reklamirati posebne usluge u našim bolnicama. A Nebojša Stefanović, šta bi on mogao da reklamira? E, šta? Najsmrdljivije sline u Srbiji. Strašno. Evo, iz režije kažu, jao, šta reče sada? Nisu valjda tako reče. Pa evo, ja i čujem, da. Pa dobro. Da, ja sam povezana sa svojom ekipom. Pa sam pogrešio nešto. Ne znam, ja tu neću da se mešam. Pa da, vidjet ćemo kad ćemo sljedeći put pozvati, iz toga ćemo zaključiti jesam li pogrešio ili ne. Jao, Boga mi, ti svaki put kad dođeš napraviš haos totalni. Ma ne pravim ja haos, nego samo govorim istinu i iskreno ono što mislim. Se uradi u našoj zemlji, ne bi mogli firme da ne bi... A ljudi, zaista to koriste? Ja sam saznala iz kurira da sam dobila poklon. Dakle, sad ćemo da vidimo ko mi je poslao ovu tortu. Ovo mi se sad prvi put dešava, sad ćemo da vidimo. I posle kažu, dakle, kod nas je sve nepredvidivo, kaže, pozdrav iz Alcatraza od Legije i Dače. Dobili smo tortu, znači da nas prati i zatvorenici. Vidim da je kurir već ovo objavio, svaka vam čast za informacije. Ja čak nisam ni znala, ja sad se okrećem i pitam šta se događa. Kakva je to torta kad znam da mi je rođendan prošao. Dobro, hvala na torti. Malo sam iznenađena, moram da priznam. Ne znam kako ovo da shvatim. Da li smeš da je jedeš uopće? Ja je sigurno neću jesti. Vrlo sam ja čim si je dobila, zaslužila si. Da, zaslužila sam je, a ne jedem slatko zato što... Moram dobro da izgledam, znači već ta muka lepi žena. Ali u svakom slučaju hvala i ovo, znači da se i u zatvorima i u Alcatrazima i kako god gledamo. Pa dobro, i treba da se gledamo. Svi treba da nas gledaju, ja nemam problem sa tim. Idemo dalje. Juče su vesti objavile, izvinjam se, da si dobila tortu. Dobila si tortu, vidim, svi su to otpratili. Torta ti je naručena iz Abele. Dve najvažnije stvari kod mafije jesu cveće i kolač. Dakle, mafijaši obožavaju cveće. I kad je sahrana, ono se uglavnom postavlja za sahranu. Šta znači što je dobila tort od Legije? A ovaj torta, ona spada u kategoriju kolača. Dakle, kad hoće mafijaš nekome da izraži zahvalnost, on pošalje kutiju kolača ili tortu i time pretpostavljam da je ovo što si dobila iz Abele, već je naznačeno i na samoj torti ko ti šalje, da ti se zahvaljuju za određene stvari koje si iznela u emisiji. Sasvim objektivno, moram priznati, nisi stala, naravno da nećeš ni stati ni na jednu stranu, ali problem je želeo Legija da iznese u javnost. On je dobio to što je dobio i misli da ti ovom tortom on
iskazuje jedno poštovanje ili zahvalnost, ali bi radije neka se uzdrže od toga, jer naravno oni imaju mnogo prečih poslova i mnogo je njima teže. Nego da šalju Jovani Jeremić torte. Tak, ali evo, Jeremićka dobila tortu i to ja ne znam da li je to viđeno još uvek. Sećam se do jednoj emisiji na bivšoj tvojoj televiziji. Jasmina Ana donela tortu Šešelju kad mu je bio rođendan u sred emisije, pa smo svi klopali od te torte. Sad ne znam da li ste vi ovu tortu pojeli ili niste, ali tvoja mami kaže da je potpuno bezbedna, jer su time zapravo ti iskazali jedno poštovanje. Oni jesu u zatvoru, ali nisu izopšteni iz tih normalnih komunikacija. Ja to jako poštovam, to je bilo džentlmenski. Mnogi muškarci van zatvora se nikad desete da nešto tako ženi upriliče. On je to uradio iz zatvora. Jedino da ti ne šalju kolače, ali rekao sam to, stavio mafijaši, a cveće je samo za groblje. To je inače opšte poznata praksa, tako da... To je bilo zbog šera, ali možda zato što sam slatka kao šećer, pa onda zbog toga, znaš. Dobro jutro, Srbijo. Počinje novo Vikend jutro na Pinku. Počinjemo sa radom. Sa prelistavanjem štampe, znate da je uvek od 6:30, koji minut kasnije, prelistavanje štampe. Ovoga jutra pun studio, ja se uvek radujem kada je to tako. Dejan Miletić, profesor. Dejane, dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro, ali gledam, opasniji ti je hod od Marije Egelje. Ja sam mislio da ona ima najtaj hod, onaj koji je... Ali tvoj, Boga mi, postoješ kraljica i nastupa o ulazku u studio. Znaš kad mi kažu, ja spremam jutarnji, ja kažem, ja ne vodim jutarnji. Kako kažeš da ne vodiš ti jutarnji? Pa rekao, ja nastupam, to je ogromna razlika. Ja imam nastupe subotom i nedeljom. To je razlika između mene i drugih. Dakle, ja ne vodim, ja nastupam. Jovana, ali ja sam scenarij očitao onaj, a ja sam trebao da uđem kao počasni gost. Smo promenili. Da, ali da ti kažem, izadiraš ljubomoru kod mojih ostalih gosti. Vi mislite da je meni lako? Zato smo promenili ovaj scenarij. Pošto to je nastup, mi pripremimo sve to unapred po mesec dana, pa onda i tako. I veš. Dobro jutro, Leko. Dobro jutro. Šta je dobro, Leko, kaži? Pa dobro je videti kako je Danijela materijalno napredovala zbog ovog slučaja. Kad se na američkom sajtu, poreskom i ošte vidi, njeni poslovi je neka procena vrednosti, ispostavlja se da je samo ove godine skočila naglo odjednom u materijalnom iznosu, čak je zaključak da je najbogatija glumica iz Srbije. Stvarno? Da, da, to je američki sajt, to mogu ljudi da provere, vrlo rado. Pa onda shvatimo do koje mere je ovaj biznis uspešan. Drago mi je što si moj gost. I meni je također drago da si me pozvala. Ja sam iskreno bila da znaš od tebe od početka. Pa, izgleda da si ono što ja smatram da je moj narod koga volim, a to je da ima dušu i da ima sluh. I da se ne da lako slagati i prevariti. Slušamo te. Najavili smo odlazak na Pink da pokažemo puno ludilo ovog nenarodnog režima. I uspeli smo! Sad mogu javno da vam kažem. Jasno ću se nasmijati Željku Mitroviću i Pinku. Ha! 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 Na seši! Sram vas bilo. Ja ovo doživljam kao atak na sebe na nivou pokušaja ubistva. Ja. Ali zašto se pita prosječan građanin? Ja moram da brinu. Ma naravno. Zašto se pita prosječan građanin? Pa čekaj. Oni ga obtužuju ovog Stefanovića non stop. Hoće što se događa? Čekaj. Oni ga obtužuju ovog Stefanovića non stop. Hoće što se događa? Što, ako je kriv, što nije uhapšen? Ako nije uhapšen, što ga obtužuju? Izvini, ako nije kriv, zašto ga obtužuju? I kako je ministar vojni? Pa da misli šteta vojsi? Čekaj. Oni ga obtužuju ovog Stefanovića non stop. Hoće što se događa? Znate šta, odem ja u Harlem i kaže mrzim crnce, a onda kažu prete mi smrću. Ma nemoj, baš te čudim što ti prete smrću. Otkud to da ti prete smrću? Kako si došao do toga da ti prete smrću? Da, vraćamo se našim temama i našim događanjima. Dakle, prešli smo u stvari od astrologije Draška Stanivukovića do Dalile, a... Volela bih da se osvrnemo na jednu temu koja se negde sama nametnula. Evo, tebe Uglješa da pitam. Na koji način žene da se zaštite kod kuće?
s obzirom da se u Beogradu pojavio jedan manijak. Oni koji promovišu nezdrav način života, koji promovišu destrukciju, to su uglavnom strani mediji u Srbiji, oni, po principu, kad lopovi viču držte lopova, oni koji rade za farmaceutsku mafiju, oni optužuju one koji se bave higijenom, prevencijom i njih nazivaju nadrilekarima i bave se tim poslom. Tako da u demokratiji je tako nešto legitimno. Jel ti smatraš da si ti jedna vrsta nadrilekara? A za mafijaše i kriminalce ja sam nadrilekar. Zato što a koja je ona žena što se javljala, što je bila na nekoj televiziji i rekla za tebe da si ubio brata? To je jedna žena koja je mene kontaktirala preko maila i koja je lečila svog brata. I ona je tražila od mene savjet i pitala me za mišljenje šta ja mislim. Ja sam joj poslao na mail program, jer navodno njen brat je imao tumor na mozgu. Međutim, njen brat je kasnije saznao umro na isti način kao i Baba Vanga. On je išao kod nekih vračara, govorio o nerazumnim jezicima i tako dalje. Znaš šta je ovdje problem? Što mi sad živimo u vremenu gdje realno ti možeš da izađeš, evo, ti ja možemo da izađemo na ručak, evo sad svi pišu da se razvodim, izađemo ti ja na ručak, napravi se, fabrikuje se afera Jovana Jeremić i Zlatko Lutovac u seks skandalu. I ti ni ja nemamo veze o tome, dakle, fabrikuje se afera Jovana Jeremić i Zlatko Lutovac u seks skandalu. I ti ni ja nemamo veze o tome, dakle... Ovo je nepismeno govedo! To je danas politika. Dakle, pravila sam plastičan primjer. Znači, dovoljno je samo da postoji neka fotografija da je neko viđen i da se od toga napravi haos. Mi moramo da se borimo protiv takvog društva. Apsolutno, zato što oni ljudi koji misle da će neko sa strane doći... Šta je planirano? Šta su zapravo planirali time što su poslali inspekciju u Vinjanju gradu Vučićevci? Planirali su da na neki način diskredituju predsjednikovog sina. Da govore o tome kako je to vinarija njegovo, kao što su govorili da su restorani njegovi, da je pola Vojvodine njegovo. I pokušat će sve da urade da diskredituju predsjednika. I kako će to da urade? Najbolje je to uraditi sa članovima njegove porodice. I to je cilj i ništa više. I na kraju sve to rade zbog Srbije. Zato što im smeta jaka Srbija. Oni neće jaku Srbiju. Ovi koji im pomažu sa strane neće jaku Srbiju. Hoće slabu Srbiju da dovedu marionete na vlast i da onda odlučuju šta će ovdje da radi i onda nećemo moći da pomažemo narodu ni u Republici Hrvatskoj, ni u Bosni i Hercegovini. Ali to je nemoguće. To je isto kao da rukom uhvatite svetlost. To se neće desiti. To narod neće dozvoliti. Ali to je nemoguće. To je isto kao da rukom uhvatite svetlost. To se neće desiti. To narod neće dozvoliti. Vi vidite koliko su on, kakve su to deluzije. Ako volim ovu muziku, tako je dramatična drama queen. Dobro jutro, poštovani gledalci. Pratite najkontroverzniji jutro u Srbiji. Navikli ste se na mene i na moje dobacivanja. Gost jutra, politički gost jutra, dr. Vojislav Šešelj. Dobro jutro. Dobro jutro. Nakon toga što je predsjednik... Ali onako je to ideja da ga nazovu kockare. Mislim, on baš nije poračan tip. Mislim, ni u čemu. On je onako više disciplina. Što bi je rekla Atila Bić Božije. Znači, dobro, ali to govori o njima. On je disciplinovan u steranu. Mislim, nije mi tip. Čak nije ti pličnost i sada ga uporediš sa kockare. Mislim, moraju malo da budu inventivniji. Policija mora zakon da štiti. Jer, pazite, njima prelazi u naviku.
da je dozvoljeno demonstrirati i zakrčiti autoput ili vitalne mostove na Dunavu i Savi. Sad to odjednom postaje nešto normalno. Da. Sad bi se neko iznenadio i zaprepastio kad bi se reklo zabranjeno. A misliš da su to pelceri obojenih revolucija koji su širom sveta bili? Pa jeste, pa jeste. Mislim, pa opet se vratio, čujem u Srbiji onaj Srđa Popović. On im je jedan od eksperata. On je stajao svojevremeno iza otpora. Znam. I velike su pare primili. Znam. Nisu to ovi jadni ljudi, studenti i omladina koji su išli na ulice, nisu oni dobijali, dobiju po 5-10 dolara nekada i to je sve. Dobiju po 5-10 dolara nekada i to je sve. Nego ove vođe, oni su bili topovsko meso. Kako ti se čini odlazak Vučića u sela koja su bila sporna oko Rio Tinta i razgovor sa građanima? Pa dobro je što je išao u ta sela, ali mislim i on je dobio nove informacije tamo. Dobro. Da su tamošnji seljaci već mnoštvo tih imenja prodali. I to za dobre pare. A ko je tu zakazao sa informacijama? Zašto on imao te informacije pre toga? Tačne. Koji ministar je tu zakazao? Dakle, on je morao Vučića da obaveštava ispravno. Ima li ministar informisanja? Koliko ja znam, nema. Ko je zadužen za informisanje? Eto, neka uvedu. Da. Pa ne znam ni ko je zadužen za tu sferu. Neka uvedu. Da. Pa ne znam ni ko je zadužen za tu sferu. Neka uvedu. Da. Pa ne znam ni ko je zadužen za tu sferu. Da. Nije bitno. Saobraćaj i komunikacija. Dakle, trebalo je to malo bolje pratiti u zemljišnim knjigama. I treba ažurirati zemljišne knjige. Treba se baviti terenom. To je veliki zastoj u katastru. Manje botoks ima više terenom. Treba se baviti terenom. To je veliki zastoj u katastru. Manje botoks ima više terenom. Dobro jutro, poštovani gledalci, za sve vas koji ste se sad probudili, pratite novo Vikend jutro na Pinku. Centralni politički gost ovoga jutra, dr. Vojislav Šešelj. Ko je danas opozicija u Srbiji? Ko su izdajnici i strani plaćenici? Ko Vučić uveliko radi o glavi i sa kime domaći izdajnici sade tikve? I sa kime domaći izdajnici sade tikve? Da li je tikva među njima pukla ili će se tikvama pojedinačno, blago meni, sami o glavu lupati kada dođe vreme? Da li je tikva među njima pukla ili će se tikvama pojedinačno, blago meni, sami o glavu lupati kada dođe vreme? U epizodi Šešelj razbija izdajničke tikve. Danas on je i gost. Ima takvi tikava mnogo. Dobro. Tikve su dobre. Najbolje su kad se hrane svinje s njima. Mogu i krave. Dobro. Ali tikve su dobre i za pitu. Još valjda mogu se i kuvati. Ja baš ne volim kuvanu tikvu. Ali pečenu mogu da jedem. Pomalo je to uvreda za tikve kad se kaže... Jeste. Da ćemo razbijati glave izdajničkim tikvama. A ne, da ti ono fazonu lupa, da li će se tikve same lupati, da li će lupati tikvama o glavu ili sade tikve, u smislu... A ne, da ti ono fazonu lupa, da li će se tikve same lupati, da li će lupati tikvama o glavu ili sade tikve, u smislu... A ne, da ti ono fazonu... A ne, da ti ono fazonu lupa, da li će se tikve same lupati, da li će lupati... Tikvama o glavu ili sade tikve, u smislu lupa, da li će se tikve same lupati. Evo odmah tebe duel ovde. Pa što smo pominjali ovoga Marka Vidojkovića? Zato što mi smo njega komentarisali. Pa pozori me sa Markom Vidojkovićem u TV duel. Hoćeš s Markom Vidojkovićem u TV duel, ajde. Ajde. Slušaj jednu stvar. Sljedeći vikend, možeš što hoćeš. Mogu šta hoću. Može, dobre. Ako je korisno za ovu televiziju, ako nije korisno, ne može. Znači ja samo ovde... radim u korist Pinka. Pa da, ja sam ovde... Onom ko me plaća. Zamolče Pinkovo. Nisi. A nisam. Nisi ti jedini. A nisam jedini. Ali ti voliš da budeš zamorče naše. Da. Samo ti tako nastavi. Da. Nisi. A nisam. Nisi ti jedini. A nisam jedini. Ali ti voliš da budeš zamorče naše. Da. Samo ti tako nastavi. Da. Eto, to hoću da kažem. Dobro. Dakle, ima takvih u naprednjacima još. Ima.
To je evidentno, vidi se, to si upravo. Nisam sve nabdojio, ali je krajnje vreme da se takvih otarase. I onda će moći da stabilizuju svoju vlast. A ovde sad sve zavisi, hoće li oni uspeti da ubiju Vučića ili neće. Hoće li uspeti da ga otruju ili mu negde podmetnu nešto pod auto ili tako nešto. Ali očekuješ da će se nastaviti u tom smislu, dakle u tom smeru nešto... Pritisak se nastavlja. Sad je ovde samo problem neadekvatnog odgovora na taj pritisak. Od strane Vučića? Pa jeste. On čeka sad skupštinu stranke pa da raščišava. Ne raščišava se to na skupštini ili na kongresu. To se raščisti ranije pa se onda ide prvajući na kongres. Da. I na izbore. Ne smije ostavljati to posle izbora da raščišava. Kao da će mu nešto to zasmetati ili pokvariti. Pa nek ode sutra Zorana Mihajlović, nek ode Nebojša Stefanović, neka ode ovaj Zlatibor Lončar, neka odu kod Đilasa, pa kao da će vraćati Đilasa. Ako sad Đilas ima 4-5%, imat će bar 2% manje. Pa dobro, nikad se ne znaš šta će oni uraditi. Ako odluči da ono, možda osnovi svoju stranku. Ma da, pa na to će stranka biti sluge i natrepa. Kako bi to stranka bila, a? Ludilo, a? Mladost i budućnost. Dokle su stigli ti, ja sa ovom pričom? Zorana će reklamirati da se kupuje donji veš u Njujorku državnim parama. A ti tako zamišljaš, pazi koliko si ti nervi, Dani. Ovaj doktor Smić će reklamirati posebne usluge u našim bolnicama. A Nebojša Stefanović, šta bi on mogao da reklamira? E, šta? Najsmrdljivije sline u Srbiji. Strašno. Evo, iz režije kažu, jao, šta reče sada? Nisu valjda tako reče. Pa evo, ja i čujem, da. Pa dobro. Da, ja sam povezana sa svojom ekipom. Pa sam pogrešio nešto. Ne znam, ja tu neću da se mešam. Pa da, vidjet ćemo kad ću sljedeći put pozvati, iz toga ćemo zaključiti jesam li pogrešio ili ne. Jao, Boga mi, ti svaki put ko dođeš napraviš haos totalni. Ma ne pravim ja haos, nego samo govorim istinu i iskreno ono što mislim. Pa dobro, zato te ljudi vole. Ne bi meni bilo krivo da Vučić i naprednjaci padnu sa vlasti. Ja, to što si rekao... Ali ne na ovaj način. Da. Na izborima narodnom voljom, pa da dođu bolji. A ko može biti bolji? Samo radikali. A ne da dođe ovaj Šljam i Ološ ponovo na vlast. Pa oni su se jednom pokazali šta misle o Srbiji. Srbija njima plen, politički plen. Da zarađuju. Ma ne da zarađuju, da otimaju. Da otimaju. Da kradu. Nije to zarađivanje. Da, to je krađa. To je krađa, otimačina. Na grbaču naroda. Pa na grbači naroda se sve dešava. Nema veze sa teologijom. Nemojte, neću da se srljavamo. Ne, ne, kolege sagovornici, ajde da definišemo to. Da se vratimo na temu. Da se vratimo na temu, odlučno vam objasnim šta je ovo. Ovo je Pinkovka, novi element koji uvučem. Da, novi element. Pinkovka, dakle, svi gosti koji dođu u jutarnji program, ovo sam uvela, by the way, danas, pošto sam se zaljubila u pernicu kad sam je pronašla u Beogradu. Jeftina je, košta 360 dinara, ali je brutalno lepa. I svako ko dođe u jutarnji program i ima želju, ili možda neku tajnu poruku za voditeljku ove emisije, to tajno mi se baš dopada, ubaci ovde, može sve da piše. Ako su tajne, može i broj telefona. Slušaj, može šta god hoće da pišu, samo ja čitam i nikad nikom ne govorim, jer pouzdana sam, proverena. Dakle, ovde, te poruke. Sve u životu mogu da tolerišem, ali kada vidim da se neko folira na televiziji, kada vidim da mi neko glumi nešto što nije... Dobro jutro, poštovani gledalci, za sve vas koji ste se sada uključili, pratite novo Vikend jutro na Pinku. Jedino jutro u Srbiji za koje nikad ne znate kako će da počne, a kako će da se završi. Kažu da je to najkontraverznije jutro u Srbiji. Meni nije jasno zbog čega, meni je ovo potpuno normalno, a to neko drugo normalno, nenormalno. Ali dobro, ne podnosi kad se neko folira. Ali to su sve kompleksi. Ja samo želim ljudima to da objasnim, da su to kompleksi. Zašto? Ili nemaju fakultet, ili su na fakultetu bili užasni studenti, ili se nisu dobro udale, ili se nisu dobro ženili. I sad šta? Ona mora da glumi, ili on mora da glumi, kako ti kažemo, informativnom programu, ako uzmemo informativni program, gospodina. I sad, znači da bude ozbiljan. Ne može on da izvodi ovo po studiju koji je Jovana Jeremić. Jer Jovana Jeremić nema problem da izvodi to po studiju, jer je ona dokazana i pokazana na svim frontovima. E sad, dok ja odem da uzmem nešto, literaturu koju sam zaboravila ovamo u mom rancu, đačkom, ja idem da izvadim naslovnu stranu Kurira od juče.
što mi je ostalo u rancu. Baš ti hvala na tome, dok ja morati da otkrivam imena. Pa što ti fali? Pa mora, pazi, ja ti kažem, mora neko i to. Realno mora neko i to da otkriva. Ja mogu samo iz ono što ja dosta dobro poznajem. Dakle, sve je krenulo od Ministarstva unutrašnjih poslova i kao Ministarstvo unutrašnjih poslova je jedno od najjače ministarstva, jel, vojno i bezbednostno i sve, jedno od najviše ljudi koje imamo, jel, tu se pravila hobotnica koja je najverovatnije na sve moguće načine. Ja sad ne mogu da govorim o tome da li i nemam podatke te, da li je na taj način želeno da se otkloni, ali sigurno da se umanji popularnost daleko već. Pa bi tu hobotnicu, jel, krenulo je od Subotice, pa postavljena je u Novom Sadu Šušnića, menjan tamo Boro Mucalj, koji je čovek, jel, u politici napisano da je sklon aferama, da bi ga novi ministar vratio. Što želim da kažem? Do sada štampa je sve pisala o tome da je Hrkalovićka ovo. Hrkalovićka je bila jedan običan vojnik koji je izvršavala zadatke ministra unutrašnjih poslova. I samo kad smo kod Hrkalovićke, eno je Brčka se u Turskoj, gledala sam slike na Instagramu i ja je neka pratim. Neka se Brčka, ona da. Je naravno, ona je slova, može da radi i tako dalje. Brčka se preplanula je, zgodna je i lepa je, da ti kažem. I Brčka se u Turskoj. Dobro. Da bi to sve bilo objasneni javnosti, sve to i sve ko je odgovorno za takvo stanje koje se moglo izdešavati. Da vam kažem još jednu stvar. Na scenu tada stupa ona, gde ona to dolazi i kaže ja te menjam, ja ovo, ja ono. I onda vrhovnički operativci iz Novog Sada, recimo, gde poznajem jednog slučajno, Miloša Kalezića, prelaze u Beograd da radi. Znači, da bi se to oko droge, oko svega, sve tamo u Novom Sadu bili centar. Zašto baš Novi Sad? Pa zato što je tu smetao tadašnji način, promenili su način kada uveli su Šušnića da bi to sve radili. Mi sada znamo šta se sve događa u Novom Sadu, bez načelnika su i tako dalje. Dolaskom novog ministra, njemu je jako teško da uradi. Da ne govorim ja o direktoru Rebiću, on je najodgovorniji što je te sve ljude postavljao i razrešavao. Zamislite sada, dolaskom ministra Vulina, Vulin vraća Boru Mucalja, jer zna da čovjek ništa nije uradio na čelu, tako da je to toliki haos kod nas. Toliki haos je ostao u Vulin ministar Stefanović da će jako teško. Da ne govorim afere. Kako se to radi? Sad će da kažu ja, poslali ga ovamo u Novikim jutro da pljuje Stefanović. Ko će da kaže? Pa, neki. Koji gledaju ovo jutro sad. Neko kaže poslali... Lažo plaćenik, neće došao da je pljuje Stefanović. A plaćenik sam ja. Polku znam, tako ljudi pričaju. Ljudi pričaju. Pa ja moram da te pitam. Pa nek me pričaju to. Ja bih baš voleo da mi daju i stanje, da mi kupe auto, da budem milioner i tako dalje. Ja bih baš voleo oko toga, ali nemam ništa, nažalost. A ko ima? Pa imaju oni koji su sada na ministri, jel? Ima sada ministar koji se priča da je milioner, jel? To će se i dokazati. To se jednog dana mora dokazati. Svi se svi prave ludi, jel? Svi kažu... Češki se svi prave ludi. Da. Svi pričaju, imaju, ne, imaju ovo, pa treba javno reći šta... To je vrlo brzo. Policija... E, to ćemo da radimo. Da, to policija... U jutru, kod nas, ovde vikendom. To policija... Ko šta ima? To policija može da odradi. Samo mu treba dati odrešene ruke. Ja mislim da Pušić, njegove ekipe i te ljude koji su... I Mile Radivojević, sada koji je novi šef kabineta, on se toliko čovek trudi. Trudi se zajedno sa ministrom Vulinom. Trudi se sve, a to je jako teško. Puno je od mulja od tamo. A se podelila policija? Ne, policija se ne deli. Policija radi po komandi, kako mu se radi, tako je to radi. Dobro, to su neke struje tu. Pa, ima struja, 1000 struja ima. Hoće svoje ljude da postavljaju, to u svakom slučaju. Svi žele da kadriraju. Svi žele? Svi žele da kadriraju. I svi žele da budu bogati na poziciji. Ha, vidite. Svi misle da treba da budu načelnici, direktori. Da, dođe sa štrikanim džemperima što su majke im štrikale i onda vrate se sa milionima, vrate se sa dobrim autima na kraju. Ste moj prijatelj juče, kod kojeg sam bila, pili smo kafu, uticanje, i rekao mi je, kaže, ovde samo u Srbiji imaš ovu situaciju. U Americi u politiku ulaze ljudi koji imaju, koji su puni para, da ne kažem love žargonski. Milioneri ulaze u politiku, dosadno im bao se politikom, imaju pare, mogu svoje pare da ulože u politiku i tako. Kaže, samo u Srbiji ljudi ulaze u politiku da se opare i obogate. Pa nije samo u Srbiji, ja mislim da je to još u nekim drugim zemljama, pre svega u ovom regionu.
No, ovde dve, tri stvari su otvorene. Prva stvar, da ne bude sad da niko neće da kaže imena ministara koji imaju ozbiljno dobre veze sa zapadnim ambasadama, to su Zorana Mihajlović i Nebojša Stefanović iz SNS. Sećamo se da je Zorana Mihajlović, američki ambasador, dolazi na slavu, da je ona duboko s njima povezana na različite načine. Nebojša Stefanović, s druge strane, je tamo odlazio, isto se i sam hvalio, čak je, mislim, Nebojša Stefanović pokušavao sa onom pričom oko FBI-a da valjda kaže da je on američki čovjek, da on valjda radi za FBI-a, ne za Srbiju. To je meni bilo jako smešno, pa se posle vadio sa nekim saopštenjima. Ili kada pažljivo pročitaš njegovo saopštenje, on je nešto drugo hteo da kaže, a valjda je hteo da neku drugu poruku da pošalje. Tako što se tih stvari tiče, to prosto nije nikakva tajna. Što se tiče Dijane Hrkalović preplanule u Turskoj, novopečene kraljice Instagrama, ok je da ona se slika, da pokazuje svoje telo, svoje lice. Mislila sam da sam Jana Igora. Da, uvreduje sve to da ona to pokazuje. Ona pokušava simpatije ljudi da pridobije, ali i u toj priči oko klana Belivuka treba da se istraži njena uloga do kraja, kao i uloga ministra Stefanovića, jer ministar Stefanović je bio ministar policije. I to je ona čuvena priča, kao ministar ništa nije znao, sve su radili neki drugi, valjda Dijana i neki drugi. Tako da za ovo društvo će biti jako bitno da se sve te stvari, što reče gospodin Blažo, da će sve te stvari da se otkriju, kao i stvari koliko ima para, ko je milioner, ko je slagao milione po kući, ko je kupovao slike od 400-500 hiljada evra i kačio ih na zid. I ko su devojke koje pružaju usluge, jeste interesantnije ko su posrednici. To sam to da kažem. Zato sam ti opao reći. Bravo, Jovana, bravo. Previše zna. Svaki put nešto naučim od tebe kad dođem kod tebe. Znaš ti koliko? Ima na televizijama posrednika. Da, da. Ja sam u pravu. Što bi Italijani rekli, sono in regione. Su takvi posrednici. I među novinarima, i među šta sam ja video. Dakle, za koga sam sve saznala? Vidi, nije mi bilo dobro. Negde, stvarno mi nije bilo dobro, ali, kako ti kažem, imaju sreće neki ljudi što ja jedino bolje od onoga što govorim, bolje sam kada ćutim. I bolje opažiš. Umem bolje da ćutim nego što umem da govorim. Zamislite onda koliko dobro ćutim. Samo je to što ću reći. Neke tajne, ali to se samo sa mnom. Dakle, za koga sam sve saznala? Vidi, nije mi bilo dobro. Negde, stvarno mi nije bilo dobro, ali, kako ti kažem, imaju sreće neki ljudi što ja jedino bolje od onoga što govorim, bolje sam kada ćutim. I bolje opažiš. Umem bolje da ćutim nego što umem da govorim. Zamislite onda koliko dobro ćutim. Samo je to što ću reći. Neke tajne, ali to se samo sa mnom. Ne, ne, kolege sagovornici, ajde da definišemo to kako. Da se vratimo na temu, odlučno vam objasnim šta je ovo. Ovo je Pinkovka, novi element koji uvačem. Novi element. Pinkovka, dakle, svi gosti koji dođu u jutarnji program, ovo sam uvela, by the way, danas, pošto sam se zaljubila u pernicu kad sam je pronašla u Beogradu. Jeftina je, košta 360 dinara, ali je brutalno lepa. I svako ko dođe u jutarnji program, ili ima želju, ili možda neku tajnu poruku za voditeljku ove emisije, to tajno mi se baš dopada, ubaci ovde, može sve da piše. Ako su tajne, može i broj telefona. Slušaj, može šta god hoće da pišu, samo ja čitam i nikad nikom ne govorim, jer pouzdana sam, proverena. Ja volim kratke rečenice da imam, zato mi citiraju. I, by the way, izdaću svoje Jovanine mudrolije. Sa svim svojim... Stvarno? Čekaj, moram ja malo da profitiram. Treba da se kupe neke stvari ovde. Ko će me bezbedi ako samo sebi ne kupim? Evo ti rečenica koju će sad svi da šeruju na Twitteru, na Instagramu, na Facebooku. Seks praštam, ali emociju nikad. To ti je, druže, moja razlika. Pa neko ostane onda samo kod seksa. To ti je moj odgovor. Seks mogu da oprostim, ali emociju nikad. Ali praštaš kad ti neko odbije da dođe u gosti kod tebe? Praštam.
Ali znaš kako, ja sam pustila da vreme pokaže ko je Jovana, jer ja ne umem, u stvari umem, ali ne želim da se slušam na takav nivo da idem po gradu i da pričam neke gluposti koje sam čula o sebi. Ja sam odgovorila mojim rezultatima i mojim šerovima na televiziji i načinu kako sam se ja ovdje uklopila, da ja ovu stvarno televiziju doživljavam kao svoju. I najozbiljnije sad kažem, jednom je Željko pitao šta posle Pinka. Kad smo razgovarali, ja sam rekla posle Pinka, ništa što se tiče televizije, može samo da dođe u obzir diplomatija nekada u nekom momentu života. Jer ja sam stvarno visoko obrazovana. I još ću da se nadograđujem, imam neke planove, ali samo malo dete da mi poraste. Mlada si, polako. Jeste, ali što se tiče televizije, ovo je bio moj san da radim na Pinku, da vodim jutarnji program. Ja sam svoj san sa 30 ostvarila. Nema veze sa teologijom. Nemojte, neću da se srljavam. Ne, kolege, kolege sagovornici, ajde da definišemo to kako. Da se vratimo na temu, odlučno vam objasnim šta je ovo. Ovo je Pinkovka, novi element koji uvačem. Da, novi element. Pinkovka, dakle, svi gosti koji dođu u jutarnji program. Ovo sam uvela, by the way, danas, pošto sam se zaljubila u pernicu kad sam je pronašla u Beogradu. Jeftina je, košta 360 dinara, ali je brutalno lepa. I svako ko dođe u jutarnji program ili ima želju, ili možda neku tajnu poruku za voditeljku ove emisije, to tajno mi se baš dopada, ubaci ovde, može sve da piše. Ako su tajne, može i broj telefona. Slušaj, može šta god hoće da pišu, samo ja čitam i nikad nikom ne govorim, jer pouzdana sam, proverena. Dakle, ovde, te poruke. Pa razumeš u astrologiju? Meni je sve duplo. Ja u životu nemam ništa jedno. Ako su financije, dva izvora. Imaš svog astrologa? Ako su... Imaš svog astrologa? Imam. Evo vidiš. Stvarno? Da. Ako su gazde, dvojica gazde. Da sam htjela da imam ljubavnik, imala bi dva ljubavnika, ali nemam ljubavnike. A to ti se ne... Da, za ovo treće neću da izgovorim što očekuje. Čekaj, reci ti nama. Ako je se duplo, a dva muža... Pa slušaj, nikad si ne znam, ja znam što, zavisi se od sudbine. Pa nema, bigamija je zabranjena. Ne bi bila ni prva ni poslednja da ih ima. Bigamija je zabranjena, kao po zakonu, ne možemo ni mi dve žene, ni dva muža. I da nikad u životu nisam prevarila nijednog svog partnera, ne samo svog sadašnjeg supruga, nego generalno nijednog momka. Gledala sam kod Nemanje Vujočića, napravila si razliku između prevare i varanja. Jesam, vala. Prevara se desi jednom, može se desi slučajno, a varanje ti u kontinuitetu. Šta, prevara, kad je prevara, onda je prevaranta, kad je varanje, onda je varajić. I prevaru možda i možeš da oprostiš jer desi se. Šta je bolje? Šta je bolje? Prevaranta? Bi se oprostila prevaru? Bi, kako ne bih. Stvarno? Pa bih, ja bih oprostila prevaru da znam da je to nešto bilo... Koliko puta? Znači, ne varanje, prevaru u slučaju. Ne, koliko puta? Ne daj Bože da saznam da ima ljubavnicu, vidi, ona bi... Nemoj javno to da kažem. Može jedno 100 puta da te prevarim. Samo ću to da izgovorim. Može jedno 100 puta da te prevarim. Ja neću javno, posle će nam ona preti preko Pinka. Znaš šta, ja imam taj sindrom da ih stvarno ne pomislim. Mislim, zato što to je za mene nemoral čisti. Ti otimaš nekome nešto što jednostavno nije tvoje, nije ti suđeno i nemaš pravo na to. Ja to ne volim. Znači, imamo prevarante i varajće, je li tako? Imamo prevarante i varalice. Varalice. Evo, podela nova. Šta je po tebi gore? Ma prevara, mislim, svako može da se dogodi. Treba težiti da ni do toga ne dođe, posebno stvarno ako ti je žena ogromna podrška, jer to povredi ženu, ali bi nekako uspela sa time da se izborim. I nikada... A varanje, ček samo da se vratim na to, a varanje... To bi me bolelo. Šta, to je stil života? Evo, sad ću da ti definišem. Ja volim kratke rečenice da imam, zato mi citiraju. I, by the way, izdaću svoje Jovanine mudrolije. Čekaj, moram ja malo da profitiram. Treba da se kupe neke stvari ovdje. Ko će me bezbrinuti ako sama sebi ne kupim? Tako je. Dakle, evo ti rečenica koju će sad svi da šeruju na Twitteru, na Instagramu, na Facebooku. Seks praštam, ali emociju nikad.
i dalje smo prvi po gledanosti u Srbiji, a hoću da se vratim na ovo vezano za Dijanu Hrkalović i za Nebojšu Stefanovića. Blaš, izvoli, slušam te. Je li ona toliko bila fatalna u policiji, ne zamađila sve? Najmanje je bila fatalna, ne znam zašto je to sad odjednom u prvom planu. Je li ona bila gospodarica? Da, možda ne. Nije bila gospodarica. Bila a, možda je bila gospodarica? Ne. A možda je bila gospodarica? Ne. Mislite? Nije sigurno. Jeste. Slave. Piše slave. Piše slave. Da. Piše slave. Kaži Božo, čekaj, vratit ćemo se na tebe. Traži. E, da ne bude da sam ja izmislila, stani. Čekaj, da ne bude da sam ja izmislila, ovo su naslovne strane. Dakle, koje govore u prilog ovome o čemu mi sada govorimo? Možda ih je Dijana dominirala. Pa ja ne znam, ja ne znam da li ona ta femme fatale, daj, ta femme fatale, daj da vidimo da rašlovimo neki profil, čoveče. I za svakog jakog muškarca stoji žena, Jovana. Evo, imate izazov, uzmite ovaj bič. Jovana, imaš umjesto zvonceta, ja imam kristalno zvonce, nisam ga ponovila. Še ne smem previše, već potpaljujem neke muškarce, još ako uzmem to, to je doćemo. Jovana, gledaj kako ide, ovako. Dobro, ovaj... Da se vratimo... To više miluje nego što udara. Hoćete vi da probamo, profesore? Niste se odmah pronašli. Da probamo. Pošto ste u prethodnoj emisiji izjavili da ljubav može da boli. Da, boli, da boli svakako. Ljubav uvijek boli, je li tako? Kažu da je nekad moderna devojka u vreme kad sam bio mlad, morala je da ima prezervativ. Ja mislim da je i režija na kolenima. Moderna devojka je morala da ima prezervative u tašnici svoje prezervative. A sad moderna devojka mora da ima ovo specijalno. Lisica, a moderna devojka ima i... Pogledajte, lisice sa krznom. Jovana, hoćeš da te vežem. Hoćeš da te vežem. Ali mogu da si... Čekaj. Dođi, Jovana. Daj, molim te, da vidim... Objasnit ću ti da su... Zašto služe te lisice? Te lisice služe za razne zabavne stvari. Obično muškarca, ne devojka. I muškarce, a i za žene. A i za žene. A i za žene, Jovana. Evo, sada ćemo. Nisam ponovno ključna. Ajde. Ovo je prva epizoda moje video rubrike, video kolumne zapravo na sajtu Informer. Nadam se da ćemo se dugo družiti. Vi znate da ja uvek imam nešto interesantno da kažem. Trudit ću se da u ovoj rubrici budem drugačija, da pored komentarisanja onoga što se nalazi u novinama i što je negdje po mom mišljenju obeležilo nedelju iza nas ili dane iza nas, saznam i neke nove informacije koje možda ne mogu da kažem na nacionalnoj televiziji, ali mogu da kažem ovako u sredstvima javnog informisanja u ovoj kolumni, jer ovo više doživljam kao neki intiman odnos između mene i mojih gledalaca kao i mojih čitalaca s obzirom da ja pišem i citate i da pišem postove i tekstove na Instagramu i svi to jako dobro pratite jer moj Instagram trenutno Jeremić Jovana broji 130.000 pravih pratilaca i hvala vam na tome. I svakog dana se umnožavamo sve više i više. E sad, ono što je meni obeležilo nedelju iza nas kao i svakom normalnom Srbinu jeste situacija sa Novakom Đokovićem. Ja vidim da je to i danas na svim naslovnim stranama. Neko moje viđenje cele te situacije jeste da je Australija kao zemlja se osramotila dosta i nosit će taj večni krst da je jednog tenisera stavila faktički u zatvor, stavila u neki migrantsku ćeliju, kao da je on neki delikvent, kao da je hteo da šverco papire da, kao da je hteo da šverco papire da, kao da je hteo da šverco papire da, da prelazi preko granice, a on je došao samo da igra tenis. I mislim da ceo svet treba da se zapita gde mi idemo ako se ovo desilo jednom Novaku Đokoviću, koji je samo ambasador belog sporta, koji je ambasador dobre volje, zdravog načina života i svega što je samo pozitivno i lepo i belo u krajnjoj liniji. Danas ovde u Kruševcu dajemo najveću podršku Novaku Đokoviću, našem najboljem reketu sveta, znači najboljem prvaku sveta, znači da u Australiji, znači da i apelujemo na vlasti u Australiji, znači da to su engleske kolonije, znači oni su sustremljeni na njega zbog Rio Tinta i zbog nekih gluposti. Puštite Novaka odmah i sada, znači normalno, neka se takmiči na Openu, ne znam koji više Open, znači prvi reket sveta, naš Novak, Novak je najjači, naravno, volimo te svi iz Srbije, Novak, svi te volimo, Bida Don Krušica, naravno, pobedit ćeš, naravno, Novak, naravno. Kad se kaže Novak Đoković, meni je prva asocijacija Bela Golubica. Ona znači slobodu, ona znači čistoću, ona znači vernost, ona znači lojalnost, ona znači dobro.
To je pobeda dobrog nad zlim. Novog Đoković, prva asocijacija mi je Bela Golubica, možda zato što je i to beli sport, pa ima neke veze, a i Bela Golubica je simbol duha. Kao i to da on ima tu jednu energiju, neki veruju, neki ne veruju, neki kažu da je to teorija zavere, da je reinkarnacija Nikole Tesla, ali fakat je da oni dosta fizički, dosta liče. I kad sve to spojite, ja mislim da je Novog Đoković ne uništio i on će to pokazati. Ja mu od srca želim da on izađe na teren i da u najtežem momentu, kada ga najviše usporavaju, kada mu na tako jedan bezobrazan, podli i onako ispod pojasa način guraju klipove u točkove, izađe i svojom snagom, snagom duha, snagom volje i snagom igre pobedi i kaže, vidite, ja sam broj jedan i ne možete mi ništa, jer nismo svi isti. I nikada nećemo da budemo svi isti, jer prosto Bog nam nije dao iste kvalifikacije. On će to uspeti. Ja sam sigurna da će ovo da kažem prečka koju su mu radili, njemu samo biti trenutno odmaralište za buduće pobede. I da će mu biti jedna odskočna daska, još veći inat da ih sve pobedi na takmičenju, na turniru, gde on zaista, ukoliko pobedi na Australian Openu, ja mislim da oni moraju da promene naziv terena, odnosno naziv mesta gde se igra taj tenis, jer je Novak neko ko je najviše titula Australian Opena osvojio. Ja želim Novaku samo najbolje, ću mu slati pozitivnu energiju i branit ću ga. Još mi je čudnije, ajde što ovi Australijanci to hoće. Gde negde, kažem vam, na prvo mesto mislim da je to želja da se on skine sa trona, jer kako jedan, za Boga, Srbin i tako, da kažem, male zemlje. Zemlja koja nije tako mala je, jel? Mala jeste, ali sitna je, ali dinamitna, što je Vučić i pokazao svojim diplomatskim vezama koliko je se borio i burgijao da Novak olakša poziciju gde se nalaze i da ga ovo puste. Jer ovo nije samo pobeda advokata, ovo je pobeda i države, naših diplomatskih kanala. Dakle, hajde da budemo potpuno iskreni do kraja. Druga stvar, što ja mislim da je australijski premijer, pošto je on mnogo skandalozan čovek, pričalo se da je on silovao neku devojku, i jedan postupak se i dalje vodi protiv njega, da je on pokušao preko Novaka Đokovića da prikupi svoje poene za buduće izbore, jer premijer Australije je čovek koji je apsolutno globalista. To je drugi razlog zašto su pucali u Novaka, naravno, ali su ga omašili. Odnosno, ima Novak pancira, to se zove duh. To je ta Bela Golubica o kojoj pričam. To je taj light motiv kako ja Novaka Đokovića doživljavam. Ali ono što je meni poražavajuće za naše društvo, nije to što će sad Australija ili taj premijer tako da odradi, ili što ćute. Znate, mene boli i ćutanje ostalih tenisera. Ima jedna mnogo dobra rečenica koju sam ja citirala često kada su me ljudi povređivali. Nije me bolela vika i žagor mojih neprijatelja. Bolelo me ćutanje mojih prijatelja. Ćutanje mojih prijatelja kada je trebalo glasno da govore o mojoj koristi, jer bar me oni poznaju. Eto, ista situacija sa Novakom Đokovićem i ovim ostalim teniserima. Šta me nervira? Ovo. Pa je li ovo normalno? Je li ovo normalno da jedan Srbin radi Srbinu ovo? Da jednog najboljeg čoveka u svom poslu, ne postoji bolji, svet ga je priznao. Halo, svet ga je priznao da ga napadaju ovi iz opozicije. A stvarno nema smisla. Vidite, ja nisam neko ko je politički obojen. Iako će oni da kažu, evo, ona je, ne znam, Vučićeva, ona je Dačićeva, ona je na strani režima, koalicije. Nije istina. Ja sam samo na strani istine i pravde. I uvek kad nešto ne bude valjalo, ja ću biti prva koja će u ovoj kolumni da kritikujem. Ja, to je bio i uslov kad sam razgovarala sa Draganom. Ali ovo Vučićevićem. Ali ovo što stvarno Dragan Đilas sada radi i njegovi pajtosi, stvarno nema smisla. Mislim, iskreno, ne može jedan Marko Vidojković, uz dužno poštovanje njemu, koji u životu nije uhvatio lopticu, nije potrčao, nije se zadihao na onoj traci u teretani, a kamoli na terenu. Dakle, ja sam sportista, ja smem to da govorim. To sam ozbiljan sportista od 13. godine. Ne može on da komentariše reket broj 1. I daj više da se dozovemo pameti. Da, znači, znamo gde nam je mesto. Novaka ne treba ovo da poljulja, treba da zna da njega cijela Srbija voli
i da mu svi šaljemo pozitivnu energiju. Ali ovaj ceo slučaj bih ja posmatrala iz više uglova. Jedan od tih uglova je, zvučat ću vulgarno, ali budalaštine koje već danima slušamo od porodice Novaka Đokovića ispred Narodne skupštine Republike Srbije. Na što mislite? Pa mislim na izjave gospodina Srđana Đokovića da je premijer Australije ne Scott, nego Scottina. Morrison, aha. Da bome. Scott nije Scott, nego je Scottina. Da je Novak Đoković, evo, zabeležila sam tu, on je personifikacija slobode. I ono što je mene zapanjilo je da je on novi Isus. Pa sam onda danas na nekom satiričnom sajtu naletela na naslov da Novak Đoković traži, da je tražio medicinsko izuzeće zbog psihičkog stanja svog oca. Mislim, da li ovo može da se stavi u folder psihe, ili je nešto drugo u pitanju. Ja razmišljam i o tome da je ova neka vrsta pripreme za ulazak porodice Đoković u politiku. Ne ovog momenta, nego za nekih, ne znam, 5-6 godina. Imali smo slične primere kako neki ljudi ulaze u politiku kada imaju novca. Ne volim da se neko predstavlja da je novin, ili posebno kad kažu šta si, ne voditeljka, novinarka. Ona u životu mi napisala jedan tekst. Ja kažem, znam li ono šta je novinarka? To znači ovo da ne izlaziš iz redakcije ovde, razumete? Na drugom spratu ovde, znači na Pinku, sedneš i dan i noć. Znači, po 8 sati spremaš jutarnji. To je novinar. Ove naše devojke što rade vesti, to su vrhunske novinarke. To je novinar. Sve ovo ostalo. Nema, molim te da se neko naziva novinarem, a otvara samo usta, čite si idiota što je neko drugi napisao. E, to je razlika. Ajde, bre, molim te. Vidi, ja volim u životu da se stvari nazovu svojim imenom. I zato se oni imaju štrec od mene. Dakle, mene ne treba nikuda se plaši. Ja samo stvari nazovem svojim imenom. Ako čitaš si idiota, evo ga ovde, molim vas, slikajte idiota, da gledalci znaju šta je idiot. Slikajte idiota, sam skeca, da znaju ljudi šta je idiot. Evo ja ću da pokažem. Dođite da vam pokažem, poštovani gledalci, šta je idiot, da to objasnimo jedan put. Ovo se zove idiot. Ovde. Znači, za one koji ne znaju da rade posao ili koji nemaju koncentraciju, piše. Ovde sve piše, one čitaju. E, znači, ja sam protiv toga da se takve žene nazivaju novinarkama. Ona nije novinarka, ona je otvaračica usta, čita ovo, Jovana. Čita samo sa ovoga koje je napisao ko? Neko gore, a taj neko gore je urednik. Znači, treba biti mozak operacije. A šta to znači? Pisati sam svoja pitanja, zvati sam svoje goste, pričati iz glave kako, ovako kao što mi razgovaramo, da uopšte nije važno da li imate slova ispred sebe ili nemate slova, da informacije imate u glavi. To je novinar. Koleginice koje rade vesti, koje pišu svoje priloge, koje idu na teren, muče se, to su novinarke. Ovo sve ostalo drugo. I naravno, ima i među voditeljkama još mojih koleginica ovde s ove televizije, apsolutno novinarki, ali ja volim da budemo precizni. A znaš, ono, ja sam novinar, pa nisi. Nisi, vraćamo se. To je suština teme. Ne, to je suština teme. A onda sada, iz ti novinarki, po znacima navoda novinarke, mi stižemo i do prostitucije u voditeljstvu. I to je elitna prostitucija koja se tako naziva. E, sada, zato što, znaš zbog čega sam ja pokrenula tu temu? Iz razloga što mi je bilo dosta da se priča o starlatama iz realitija, da se te devojke stavljaju na naslovne strane, da se te devojke optužuju da su najgore na svetu, da su te devojke ono na slova K najveće, i to ko komentariše ove lažne moralistkinje, koje sede sa pozicije uglednih, jel, u društvu, i sad ona, na primjer, komentariše neku starletu, ona gore od te starlete 20 puta. Tako je. E, zato sam ja to govorila. Šta je suština? Tako. Jovana, da mi legalizujemo... Jer o poštenju ne mogu one njima da pričaju, a one koje su poštene neće ni pričati, jer se o poštenju ni ne priča. Tako je. To se delima pokaže. Počeo si priču koje su to devojke, znači, koji su to tipovi klijenata, koje su to devojke. Nastavi mi to. Pa ništa, u principu, od političara do biznismena do svih javnih ličnosti, oni svi imaju svoje potrebe i svoje fetiše, tako da što se tiče javnih devojaka, to je ozbiljan fetiš. Tako da, eto, tu je ta neka veza. Što se tiče priče s kojom si počela emisiju, vezano za kopaone i kokain, kokain se dešava među klijentima. Ja lično sam uvijek bio protiv kokain se dešava među klijentima. Ja lično sam uvijek bio protiv kokain se dešava.
Među klijentima ja lično sam uvijek bio protiv kokaina što se tiče konzumiranja u mojoj firmi, mojih devojaka sa klijentima. To je bilo zabranjeno, ali nismo mi mogli da utičemo, niti smo razmišljali o klijentima, tako da se to viđalo često. Ja neću ništa ni da sad moralizujem, da osuđujem oko toga. Svako koristi svoj život na svoj način, tako da to ide jedno s drugim. Nekada afrodizijaci su razni. Šta je viša moć? Pa jeste, tompus, viski, možda kokain, možda... Klijent sam danas. Naravno. To, mislim, neko aludiranje. Ne, klijent sam donese. Pa mislim, ja se ne bavim time, odakle klijentu bilo šta. Ne, kažem da vi to tamo postoje, vas nisam optužio. Ne, klijent donese sam kokain i ponudi vašim devojkama. Pa dobro, mislim, svako ima svoje uživanje, tako da sad... Ali najveće uživanje je da angažuje devojku sa televizije. Najskuplji je. To je jedan od fetiša. To je jedan od najskupljih. Ko su najskupljih reality starlete u tom poslu? Kako misliš ko su? Mislim, ko najviše para uzima. Pa kako misliš da ti kaže? Opis. Znači, koji su najplaćenije? Pevačice, starlete, voditeljke, glumice? Hoćeš da ti kažem iskreno, najplaćenije je ona koja ume najviše da se naplati. Tako da na tom nivou nema cena, nema fiksnih cena, nego u pregovorima kad vide koliko ko je spreman da daje, koliko je zagrizao, onda te cene idu... U nebo. Pa idu koliko uspeju da... Tako da I, na primjer, klijent ima svoju, je li tako, jednu tu i s njom se, ili menja, kako to funkcionira? Pa evo, iskreno ti kažem, možda jedan klijent od 10 se vezuje samo za jednu. Jer klijent je da žele samo devojku, oni bi imali svoju devojku, ne bi iznemljivali devojke. Da, a se znači kad se zaljubio u elitnu prostitutku? Da, pa jest, pričali smo o tome, da. Mislim, i opisivao sam ja to u knjizi mnogo puta i tako, da. Dobro, ne znam, gledala sam za to pitanje. Ali eto, mislim, što se tiče fetiša, pisat ću dosta o tome, naravno, u knjizi. O fetišima? Pa jeste, vezano za sve ovo što si sad spomenula, recimo, i ta... Znaš, ja volim da... To je vrlo interesantno, jer ti pod fetišima vidiš kolika je perverznost njihovog mozga i sutra... Pa šta je tu perverzno? Ja sad ne znam šta je granica između perverznog i nekog korektnog seksualnog fetiša. Pa i perverzno je korektno. Pa jeste, da. Ali bolesno nije korektno. Pa dobro, ali gde mora granica nekada postoji između bolesne perverzije i zdrave perverzije, naravno, da. Dobro, ali gde mora granica nekada postoji između bolesne perverzije i zdrave perverzije, naravno, da. A znaš što je još interesantnije? Da se vidi razlika između... Interesantnije od toga ko su klijenti i ko su... Koji nikada ne odgovaraju... Samo malo, Dejane, nemoj mi upadati u reč. Znači, interesantnije od toga ko su klijenti i ko su devojke koje pružaju usluge, jeste interesantnije ko su posrednici. To sam to rekao. Bravo, Jovana. Zato sam ti uporeč. Bravo, Jovana. Bravo. Previše znam. Svaki put nešto naučim od tebe kad dođem kod tebe. Posrednici? Da. Koliko? Ima na televizijama posrednika. Da. Ja sam upravo. Javni kličnosti su takvi posrednici. I među novinarima. Šta sam ja video, da. Dakle, za koga sam sve saznala? Vidi, nije mi bilo dobro. Negde, stvarno mi nije bilo dobro, ali, kako ti kažem, imaju sreće neki ljudi što ja jedino bolje od onoga što govorim, bolje sam kada ćutim. I bolje opažiš. Umem bolje da ćutim nego što umem da govorim. Zamislite onda koliko dobro ćutim. Samo je to što ću reći. Neke tajne, ali to se samo sa mne. Dakle, za koga sam sve saznala? Vidi, nije mi bilo dobro. Negde, stvarno mi nije bilo dobro, ali, kako ti kažem, imaju sreće neki ljudi što ja jedino bolje od onoga što govorim, bolje sam kada ćutim. I bolje opažiš. Umem bolje da ćutim nego što umem da govorim. Zamislite onda koliko dobro ćutim. Samo je to što ću reći. Neke tajne, ali to se samo sa mne. Hvala vam od srca što ste 1. januara došli i ispoštovali ovu televiziju pre svega. Bilo mi je toliko lepo sada da razgovaram sa vama. Miloše, hvala ti puno. Hvala vam na pozivu. Darija, od srca hvala. Hvala tebi, Jovana. Ja ću sada ti, stvarno si me oduševila i ko te nije upoznao ovako face to face,
ne možeš da osjeti to što sam osjetila. Evo Ivica bi pevao, Ivica bi pevao. Evo ga Ivica. Ko te ima, taj te nema. Čega Ivice, pa ti si od 9, čovječe. Gde je torta, rođena se prepaviti. Samo da ga pitam. Čekaj. Ja sam došao stavljeno. Pa če ti si ozvučen. Pa ti si ozvučen. Jesam je. Jesi. Ivice. Od rođenja. Sreća ti rođendan, stani. To neko bude uvjerni. Čekaj, polako je. Hoće da kažeš gledacima kako stvari novu godinu. Mi smo zajedno dočekali novu godinu. Jesmo. Ali na ulici. Na ulici, na ulici. Na ulici, bili smo na trgu zajedno, nismo se dogovarali ništa, samo smo se znašli. Onako sreli smo se. Ivice, pričaju da si odavno gledao Jovanu u komisiji za spoljne poslove. Ma pusti, Krasića, provocira od ranog jutra. Čekaj, da li je tačno to? Provocira. To je sugestivno pitanje. Nemoj da bežiš od političke... Slušaj. Ne bežim uopšte. Mislim, ona. Mene politika ne interesuje. Ne diraj čoveka, danas mu je rođendan. Ivice, šta bi ti poželo Dari za novu godinu? Dari? Da, to me interesuje. Dari je moja ljubav. Ovo je sad izrečeno... Ovo je opasna izjava. Hamlet. Na svim naslovnim stranama će biti se. Ona je divna osoba. Kad god se me nešto zvao, primila je i mog sina kad mu je trebalo. Tako dalje. Tako da... Dobar čovjek. Dobar čovjek. Srećen rođendan. Nemoj da mi spominješ tu muku, imam. To je 56. rođendan. Slušaj, ima i oni koji je stariji od tebe. Ima i stariji. Toma je stariji od mene. Da, prema tome nemoj... Toma je stariji od mene. Vidi, hvali se dužinom... Hvali se... dužinom, hvali se dužinom tvojeg pozitivnog mišljenja i Miljackom, pazi. I Romanijom. Evo ovdje bi sad mogo da otpeva prezident. Začuvala sam tu pesmu zbog njega da bi on naručio. Pričajte vi, idem malo ja da doručkujem. Izvolite, Ruška. Ruška Jakić uđe sa mnom. Neko ko je od početka bio uz mene kad smo pravili, ma nije bio još ni jutarnji program, bile su zabavne emisije, bile su reality emisije, žena koja je ispratila celokupno moje razviće ovde, celokupno moje razviće ovde, celokupno moje razviće ovde. A šta sam ti ja prorekla sad? Hoćete vi da kažete, da ne kažem ja, da ne hvalim samu sebe? Da, kada si ti vodila na jednoj televiziji one neke... Kerefeke. Kerefeke. Onda sam te ja uzela da mi budeš gost u emisiji jer sam te pročitala sa svojim dugogodišnjim iskustvom. Rekao, ti si krenula čizmama 7 milja i proričem ti, odlično si počela da te svi tamo zapamte. I onda si iskoristila svoju pamet i tvoju neodoljivu lakoću zavođenja da bi došla do ovog dok si došla. A mene je osvojila kada je rekla da je pobedila, pošto sam predavao na Pravnom fakultetu 10 godina, da pobedila na onom studentskom takmičenju. U besedništvu. Da, u besedništvu. Tako da je rekao ova mala brbljuša, dobro je doći kod nje u emisiju. Jeste tako bilo. Tako sam doživeo vas. Stvarno je tako bilo. Brbljuša. Kod vas to recite. Jovan Marić me stalno kritikuje. A više sam kod nje u emisiji nego koliko ste vi stari. E tako, 25 punih godina. Molim vas, meni je velika čast da u studiju Pinka po prvi put od kako sam ja na ovoj televiziji, ovo je 4. mjesec, bude legenda srpskog voditeljstva, žena koja je obeležila jedno vrijeme. Drugi put srce. Jel drugi put kod mene? Drugi put. Ne mogu da se setim tačno, ja sam mislila da je prvi, nema veze. Ruška Jakić, Ruška, znaš koliko te volim. A samo nešto moram da ti kažem. Se sećaš? Svega se sećam. Se sećaš. I tebi ne treba ni astrolog, ni prorok.
ni ono. Šta sam ti rekla kada si gostovala na Palmi Plus u mojoj emisiji Ljubav i moda prvi put? Šta sam ti rekla? Rekla si mi da koračam čizmama od 20.000 milja. Jeste. I da sam naslednica Ruškevića. Jeste. I šta sam ti poslednju emisiji rekla gde ću da radiš? Na Pinku. Da. A imam i četvrtu. Ići ćeš ti i dalje. Gde je dalje? U inostranstvo? U diplomatiju. Diplomatiju. Diplomatiju? E, Ruška, ti pogodi sve na kraju, samo ako si to još ispostavi. Ali, se sećaš? Jednog dana možda, da. Jednog dana možda, da. Da. Ali se sad je rado, sad moramo da osvojimo... Saudijska Arabija, Saudijska Arabija. Pa dobro, Ujedinjeni Arabi... Saudijska Arabija, Saudijska Arabija. Pa dobro, Ujedinjeni Arabski Emirati, da vole mene ovi. A neđe, inače, sve poznaje. Imam mnogo i prijatelja tamo, ali ne pričam o tome. Neđe, znaš... Ruška moja. Emirate, a tvoje mesto u Arabskim Emiratima... Svi čestitaju Novu godinu, koju želim da vam ova godina, da prođe ova grozna, strašna. Ja imam drugu poruku. Ova godina donela nam je tako pročišćenje. Tačno. Tako je napravila eliminaciju ljudi koji vrede, koji razmišljaju svojim mozgom. Tačno. Tako je napravila eliminaciju ljudi koji vrede, koji razmišljaju svojim mozgom. Tačno. Tačno. Tako je napravila eliminaciju ljudi koji vrede, koji razmišljaju svojim mozgom. Tačno. Oni koji se unela je strah, pravi čovek mora da sanja, da ima želju, da prihvati izazove i da svoje snove ostvaruje. I da ima ciljeve. Tako, i da radi na sebi. Revo ti ga prvi naš predsednik. Tako, i da radi na sebi. Revo ti ga prvi naš predsednik. I da radi na sebi. U vreme kad je najveća korona bila izgrađeno sve. I rekli ste da je 8 najlepših godina vašeg života ovde. 8 najlepših godina mog života su zaista ove godine koje sam, kad je krenula Ljubav i moda na Pinku, 1994. godine, tada u stvari je Pink od mene napravio zvezdu. Da. A sada sam na Palmi Plus i tu sam zadovoljna, ali Pink je onaj zaista deo jednog mog lepog života. Pink od svakog napravi zvezdu, ali od ljudi koji su kvalitetni napravi mega svevremenske zvezde. Napravi mega svevremenske zvezde. Znači on će od najobičnijeg voditelja napravi zvezdu. Samo da vam kažem nešto jako interesantno. Kvalitetnih pravi mega zvezde koje traje zauvek. Ruškina emisija je išla dva puta nedeljno, jedna ista emisija, iduće nedelje ponovo. Ko nije gledao, propustio, mogao je da sačeka iduću nedelju. To je bio početak. Kako je bilo... To je bio početak. Kako je bilo... Otvorimo temu i predstavit ću naravno četvrtu gošću. Krstačom na policajce. Muž štukao policajce jer mu je žena oživela. Nezapamćen skandal se desio u selu kod Koceljeve, Svetozar, nesuđeni udovac. Krstačom je napao policajce jer mu je žena oživela i ustala iz sanduka. I sad ćete vi da kažete ovo je nemoguće. Pa ovo je rubrika verovali ili ne i ovo postoji i stvarno je sve moguće. Kuća je već bila puna rođaka i prijatelja koji su došli da izjave saučešće, ali iznenada se otkrilo da žena uopšte nije umrla, već da je samo u nesvesti. Muž koji je uveliko nabavio i sanduk i krst umjesto da mu lakne, sa neočekivanom lakoćom je prihvatio da je ona umrla, ali je pobesneo kada je saznao da je ona živa. Napao je policajce, razlupao stakla na policijskim kolima i napao čak jednog policajca koji je povređen. O svim detaljima pričamo ovoga jutra sa našim gostima. Ovo je neverovatan slučaj. Pa za mene potpuno neverovatan, neshvatljiv. A mogu misliti
mogu misliti, to će profesor bolje da objasni u kom je mentalno sklopu čovek koji je sahranio živu ženu i pritom bio očajan što mu na kraju žena bila živa. Zato što je na delu u Srbiji operacija koju bi ja nazvao zelena patka. Koju bi ja nazvao zelena patka. Zelena patka. Obesio bih se ovaj najveći lustar ovde. Osoje, ali, u stvari da... To je televizija. Televizija traži takve ljude, televizične ljude. I nema... Zašto ja volim ovaj posao? Što, vidi, ja sam svašta u životu prošla ovde, u ovom poslu. Sačekala sam, dočekala, ispratila mnoge žene preko vese. Koje su zauzimale moje mesto koje sam ja davnih dana trebalo da dobijem ovde gde sam danas. Ali, jedna stvar je najvažnija. Ne treba čovek da prestane da se bori. I kod televizije je sve transparentno. Tebe može da gure neko vreme. Može 2 meseca, 3. Neke su gurali po 4 godine, neka garnitura vlasti. Vidi sve, ja znam. Pa su posle promenili ćurak jer su shvatili neke stvari. Sve Jovana zna. Ali, ne može. Ili te prihvati narod, ili te ne prihvati. I zato volim televiziju. Ali gledaj, ne možeš da foliraš ali narod. Ali poješ to... Tačno. Znači, ako vrediš, rezultat tu je. Nemaš rezultata. Da li ste svesni kom si se ti riziku ispoljila? Ovo je nepismeno govedo! What the fuck? Samo ono što me ne ubija, samo jačom pravi me. Ovo je nepismeno govedo! What the fuck? Zajedno smo doneli taj dogovor. Ovo je nepismeno govedo! Apsolutno nemam ništa od toga da plačem, da glumim ovde neku žrtvu i da hvatam na patetiku. Uvek sam više volela da me ljudi žale nego da me osuđuju, kao što možete da vidite. Smatram da si ti novinarka, da nisi ginekolog. Ja sam se sa ginekologom konstatovala, nikakvom se riziku nisam... Ovo je nepismeno govedo! Ali Jovana, činjenica da si tu gde jesi, da evo i mi smo ovde gde jesmo i tako dalje, govori da se menja naše društvo. Next one.